Portugal je jedna od zemalja Evropske unije koja veoma uspešno sprovodi takozvanu energetsku tranziciju. Za manje od 2 decenije od uvođenja obnovljivih izvora proizvode 5 puta više energije iz vetra, a cena solarne energije pala je 10 puta. Koji su ključni rezultati i da li se neka od ovih iskustava mogu primeniti i u Srbiji? Više u priči Nevene Kostadinović-Manojlović. Iz obnovljivih izvora Portugal već dobija 60% energije, a plan je da za 2 godine taj procenat bude 80%. Zemlja se odrekla uglja i na vreme počela energetsku tranziciju, što je u mnogome olakšalo aktuelnu energetsku krizu. Sada smo mnogo samostalniji, kombinujemo različite tehnologije u proizvodnji zelene energije i Portugal je na tom planu jedan od najkonkurentnijih u svetu. Ključno je da se obezbedi sigurnost isporuka, ali i da industrija ima čistu, pouzdanu i cenovno konkurentnu energiju. Značajnu ulogu u energetskoj tranziciji odigrala je kompanija Energija Portugala. U zelenu energiju samo u naredne 3 godine uložit će 25 milijardi evra sa ciljem da do 2030. sva proizvodnja bude zelena, a da 2050. ima nultu emisiju ugljen-dioksida. Energetska tranzicija je nešto što moramo da uradimo za 30 godina, da sa fosilnog goriva pređemo na obnovljivu energiju i treba uložiti velike napore u promene na globalnom nivou. EDP je deo tih promena i posvećen je tome da više nego udvostruči kapacitete za obnovljivu energiju. Ova kompanija radi na podizanju ekološke svesti, pa je povezala umetnost i industrijsko nasleđe. Na platovu ispred najvećeg proizvođača struje u zemlji izložba umetničkih instalacija nekadašnjih, a sada zatvorenih termoelektrana. Deo eksponata uskoro se seli na dubinu od 12 metara Atlantskog okeana i biće otvoren za radoznale ronioce. Da je ugalj za Portugal prošlost svedoči čist vazduh na ulicama Lisabona, ali i činjenica da je na mestu nekadašnje termoelektrane danas muzej umetnosti, arhitekture i tehnologije. Brže odricanje od uglja Portugalu je omogućio povoljan geografski položaj i klima, više od 300 sunčanih dana u godini, voda i vetar koji duva sa Atlantika. Portugalski investitori iz oblasti zelene energije posluju širom sveta, a pojedini su zainteresovani da ulažu u Srbiji. Grupa NOV ove godine u Golupcu počinje gradnju solarne elektrane vredne 30 miliona evra. Srbija ima veoma važnu ulogu u Evropi, ne samo zbog mosta koji pravi sa Rusijom, već i zato što želi da bude više evropska. To je zemlja u razvoju koja ima pristup finansijskim fondovima za ulaganja, a mi želimo da budemo uključeni. Više studija je pokazalo da postoje savršeni uslovi za naš solarni projekat u Golupcu. Plan je da gradnju počnemo ove godine, a da se pusti u rad 2024. Dragoceno portugalsko iskustvo pokazuje da se zadaci energetske tranzicije mogu ispuniti. U naredne 4 godine ova zemlja će iz Evropskog plana za oporavak iskoristiti čak 16 milijardi evra za postizanje klimatskih ciljeva. Nevena Kostadinović-Manojlović, Euronews.